emisiju posvećujemo na izgled običnoj ženi. Samo na izgled, jer obične i jednostavne stvari uvek su najvrednije i najbolje. Kao što se i dobri proizvodi sami prodaju, a loši moraju da reklamiraju, i to žestoko. Slavku Masoničić-Vojinović otkrili smo kao pesnikinju, ne baš poznatu kao što su neki koji taj epitet nose, ali pesnikinju pesama za decu. Naziv zbirke Nebo je kovata kad se izgužva natera čitaoca da otvori knjigu, a čitalac koji nije dete čita do poslednje stranice gde piše: srećan je onaj čovek koji uspe da u srcu zadrži detinju radost. A onda kreneš u priču i otkriješ da je Slavka Masoničić-Vojinović prototip savremene žene koja sve ume, sve može, u mnogo čemu je odlična, ume da se raduje i voli život, a ima i recept za uspeh. Šta ćeš još? Pesimisti, depresivci, zloslutnici, bezvoljni, mrzitelji i kritizeri neka nas ne gledaju, osim ako ne odluče ovog trenutka da počnu da se menjaju i svoj život učine boljim i kvalitetnijim. Nas dve ćemo govoriti o pozitivnim stvarima i lepoti življenja. Gospođo Slavka, ja razmišljajući kako da vas predstavim, nisam mogla da se setim, s obzirom da u životu radite mnogo toga, pa da krenemo od onog osnovnog zanimanja, profesor engleskog jezika. Zašto ste to odabrali u životu, a posle ćemo o svemu ostati? Pa to sam odabrala zato što sam nekako to najviše volela. Bila sam jezički smer u gimnaziji Svetozar Marković i engleski mi je bio omiljeni predmet, tako da sam odlučila da to upišem. Imala sam tu sreću, bila sam treća generacija kada su grupu za engleski jezik na fakultetu našem u Nišu osnovale Ljiljana Marković i Vida, Ljiljana Mihajlović i Vida Marković. To su bile dve bakice, ali toliko puno iskustva, toliko, mislim, su nam unele ljubav prema jeziku, da eto, mislim, jednostavno to je, tada nisam znala, kad sam rešila da upišem, da ću imati tu sreću da dve divne žene budu moji profesori. I to je profesija od koje se živi. Celog života živite od toga. Sve ostalo, koliko sam vas razumela, a ostalo ima, Boga mi, mnogo toga, radi se iz ljubavi. Pobrojali ste mi, slikate, pišete, pevate. Nekad sam pevala, stvarno. Od čega ćemo? Šta je najvažnije u ovom nizu koji sam ja pobrojala? Pa ajde da kažem pesma. Aha. Pesma, mada više ne pevam jer mi je glas puko, da kažem. Pevala sam još kao dete kod Špaje u čuvenom horu škole Dosta Obradović. Zatim sam, dok sam studirala, pevala u akademskom horu, gde sam opet, kažem, imala sreću da Radojica Milosavljevićica, najdivniji čovek, dirigent na svetu, bude naš, da kažem, duhovni vođa. Pored njega smo nekako se svi osjećali kao da smo velika porodica, toliko smo imali puno ljubavi jedni za druge, i evo i dan danas kad se setim, prosto mi, jednostavno svaki član tog hora je bio nešto najdraže deo. I dan danas kad se sretnemo, možemo i 20 godina da se ne vidimo, ta ljubav, ta bliskost još uvek postoji. Kada ste počeli da pišete? Pa, ajde da kažem, još u gimnaziji dok sam bila, pisala sam dnevnik po neku pesmicu, ali kasnije kad su mi se rodila deca, onda sam malo ljubavne, malo pesmice za decu, pa sam ja to onako, naravno, pisala iz srca, što sve ono što izađe iz srca. Nijednog trenutka ja nisam pomislila da će to jednog dana da bude zbirka ljubavne poezije, kao što se desilo 2010. kada mi je štampa izašla zbirka pesama Miris i pelina, koju sam ja posvetila svom ocu. A zatim, prošle godine, znači 2012. je izdata zbirka pesama Nebo je kovata kad se zgužva. Ko je to rekao, Nebo je kovata kad se zgužva? Naravno, moja Milica, moja kći, koja je uvek bila jako maštovita, koja je, ajde da kažem, bila moja velika inspiracija u životu za mnoge stvari. A onda je stiglo i slikarsko platno, otkud ono?
E, to je najčudnije, pravo da vam kažem i meni. Nikad nisam verovala da ću da slikam. Jer dok sam bila u osnovnoj školi, moja starija sestra mi je crtala radove koje trebalo da oceniti. Nekako nisam imala živaca, nisam bila talentovana, tada sam mislila da je to tako. A onda sam danima, znači, kad sam se vraćala s posla pored knjižare, gledala u boje i hoću da kupim i ne znam zašto me to vuklo, jer u to vreme sam živjela u Sremskoj u 25 kvadrata, znači jedna soba, naš četvoro, moj muž i na malo dvoje dece, ali nekako me je vuklo i ja sam noću, kad svi legnu da spavaju, spuštala poklopac od šporeta koji je bilo u predstavlju i onda sam ja tako počela da slikam. A ovo? Šta je ovo? Pa to je Leica, znači ona šuplja tikva, na koje mogu ovako lepe, ajde da kažem, metno stvarčice da se rade akrilnim bojama. One zadržavaju, da kažem, tu neku svežinu dugo vremena. Ja sam slučajno isto otkrila da mogu da slikam na lejkama pre nekih 5 godina, jer sam, ajde da kažem, od 89. godine uglavnom sam koristila temperu i pastele za svoje radove. A onda sam dobila 3 lejkice i istog trenutka mi je palo na pamet da ja u stvari mogu njih da slikam. I onda sam se raspitala kako to ide, da prvo treba da se ošmirglaju, pa onda ide onaj osnovni premaz, pa onda akrilne boje i eto tako ja sam krenula nešto sa tim etno motivčićima, cvetićima, šaricama. Jednostavno to me uveseljava, opušta me. To je način da pobedite dosadu. Dosadu u ovoliko aktivnosti, hobija i poslova. Pa dobro, desi se ponekad, baš nema ništa, pa ne znate šta ćete sa sobom i onda, naravno, šta radimo? Četku u ruke i, što bi rekao moj muž, malamo. Ima li nešto što vi ne znate da radite? Ima. Šta? Ne umem da šijem nešto, makaze i igla i konac, to mi slabo ide od ruke. Sve ostalo nekako može. A inače se trudim, odnosno moja deviza je nema šta umem, mog sam da neću. Zato što nekako stvarno šta god sam krenula da radim, nekako me mnogo išlo i onda, znate kakvi su ljudi, kad neko hoće, tovari ga, tovari i sve može, znači nema šta umem, mog sam da neću. Kad mi dođe do ovde, ja neću. To je to. E sad, pošto smo manje više pobrojali sve ono što vi radite, dolazimo do suštine. Zašto sve to radite? Jer ovaj ćošak ovde o kojem govorimo, to je mesto gde se zarađuje hleba. Da. To je radno mesto Slavkino. Zašto sve ostalo radite? Pa kao što ste na početku rekli, sve što radim, radim iz ljubavi, radim zato što ne mogu sebi da dozvolim da mi bude dosadno, radim zato što želim to svoje lepo što uradim da podelim sa svojim prijateljima i po meni najveće bogatstvo zaista je imati prijatelje. Ne, mislim ono što imati pare, za razliku od onog što je današnja filozofija. Ja sve radim iz ljubavi i radim da ono što odradim podelim sa ljudima koje volim. Rekla bih da ste prototip savremene žene kojoj baš i nije lako, je li vam krivo ponekad kada pogledate da postoje ljudi koji jako, jako lepo žive, a ne moraju da rade baš mnogo? Pa nije mi krivo, zaista. Jer po meni u životu sve zavisi od toga šta vi želite od sebe. Ako sam ja ispunjena, ako ja, znači, nijednog trenutka sebi ne dozvolim da mi bude dosadno, to znači da sam ja zadovoljna svojim životom. I gledam ovu današnju decu, uključujući i moju rođenu, i kad kaže u 20 i kusur godina da mu je dosadno, ja stvarno ne znam šta da kažem i kako da reagujem. Znači, postoji toliko stvari u životu od kojih, recimo, koje mogu da budu, ajde da kažemo, neki, ne mogu da se izrazim, koje mogu da vam pomognu da pobegnete i od dosade i od svega onoga što vas opterećuje. Samo čovjek treba da zaista zaviri u sebe i sigurno će da otkrije nešto što će da ga pokrene da se bavi stvarima koje će da ga ispunjavaju.
Ali taj isti čovjek mora i da živi, mora da zaradi. Vi nemate neko radno mesto koje je sigurno, kao što ga mnogi imaju, pogotovo oni koji rade u državnim službama, pa primaju sigurnu platu, znači, pored svega ovoga o čemu smo govorili, vi svakodnevno morate da se borite za parče hleba. To je tačno. Ja samo moram da kažem da sam kao prevodilac krenula da radim još u Institutu zaštite na radu, do 81. godine, da sam posle toga prešla u MIN i takođe mogu da kažem da ja MIN-u dugujem sve ono što sada znam. Bio je veliki sistem, mene srce boli što je, to nije politika, to je, znači, moja, jedan feeling da kažem, znači, MIN je mesto gde sam ja naučila sve što znam. I kako isprojektovati postrojenje za tretman voda i kako sklopiti ugovor, znači jednostavno sa inženjerima, sa pravnicima, sa ekonomistima, mi smo non stop bili u komunikaciji, jer da bi nešto preveo ti mora da razumeš suštinu. Znači, kad sam došla u MIN, ja sam učila i građevinski inženjering i mašinski i, znači, učila sam od pravnika kako se pišu ugovori, zatim učila sam u bilansima stanja, uspeha, tako da, kaže, MIN je bio ogromna škola i svi ti veliki sistemi, nažalost, sve je to propalo, bili smo humano društvo, opet da kažem, trebalo je pobeći od svega toga, a ja sam pobegla u pisanje i u slikanje da bi mogla nekako da sačuvam prisustvo duha. A danas? Učite li neko, od nekoga danas? Ima li od koga danas da se uči? Pa danas učimo dece. Mnogo je bitno slušati decu, jer puno toga može od njih da se nauči. Nekako se mi zanesemo, čini mi se, pa treba malo da se vratimo, da poslušamo mlađe. Ipak neke stvari danas oni znaju bolje od nas. Znate što me još zanima? Zanima me, s obzirom da radite posao, rekao smo, koji nije siguran, jel vas nije strah koliko sutra može da ne bude posla? Onda nema para, nema plate tu koju vi zarađujete i onda ne može da se živi. Pa moram da kažem da me nije strah. Ja sam, znači, radila u tom velikom sistemu, bila sam u MIN holdingu, bila sam prevodila za svih 35 MIN-ovih preduzeća, bila sam poslovni sekretar generalnog direktora, putovala sam, učestvovala, prevodila sastanke na kojima se pregovaralo, dogovarali poslovi, i praktično sam imala i redovnu platu, i onda sam rešila da odem, da uzmem sudbinu svoje šake. Svi su se čudili zašto to radim. A zašto? Pa zato što sam mislila da mogu mnogo više za sebe da zaradim sama, nego radeći u institutu, da je opet ta neka, jer stvarno sam, ajde da ne pričam, dosta toga naučila. I zbog čega me nije strah, to ste me pitali. U životu mogu sve da vam uzmu osim znanja. Znači, to je ono što je, ajde da kažem, moja neka deviza. Ja sam toliko radila. Kad dođe tenderska dokumentacija, nama samo daju 50 stranice i kažu ovo mora da bude gotovo za 2 dana. Znači, nema dan, noć, mora da se završi do kad su rekli. Znači, jedino kroz veliki rad vi naučite mnogo toga. A sutradan znate. Tako se desilo da kad sam otišla iz MIN-a, ja sam, u stvari tražili su koordinatora jednog projekta američkog za, u stvari to je bio projekat našeg ministarstva za rad i zapošljavanje, a američka konsultantska kuća je sprovodila taj projekat. Meni su pozvali tad s biroa, pošto sam bila na birovu, rekli mi da dostavim svoj CV ukoliko želim da radim taj posao. Ja sam razmišljala, imala sam 47 godina tada, da li da podnosim kad primaju decu nikog više, odnosno ne starije od 35 godina, ali moj nepopravljivi optimizam, ja sam naravno svoj CV poslala u Beograd Amerikanki koja je bila direktorka programa i verovali ili ne, ona se baš za mene odlučila. Tako da sam ja 2 godine i mesec dana radila taj program, ne zato što me neko preporučio, ne zato što sam imala vezu, nego zato što sam u tom intervju gde je bilo preko 50 tih koji su konkurisali, ne samo iz Niša, nego i iz Beograda, iz Kraljeva, ono se baš za mene odlučilo. I mogu da vam kažem,
da posle dve godine i mesec dana projekta ona mi se zahvaljivala svakog dana što postojim, što bi mi rekli, zaista, jer po meni, to je ono što sam ja pokušala nekako da ubedim ljude dok sam radila u Minu, da je najbitnije da držiš svoju reč, da radiš, da poštuješ ono što treba da odradiš. Ja sam dobila opis poslova svojih kad sam krenula da radim. Znači, ja nisam nju morala da zovem, da pitam šta. Od početka do kraja, znači, ja sam samo radila ono što je pisalo u programu na način na koji sam mislila da je dobar. A ispostavilo se da je, znači, za nju to bilo savršeno. I kada sve to uradite, o čemu ste pričali, je li bilo rezultata? Jeste li bili adekvatno nagrađeni? Je li to bilo ispunjeno očekivanje kada ste onako ladno otišli iz Mina? Apsolutno. Znači, nemam uopšte nedoumice. Ja sam napravila pravi potez što sam otišla i rešila da u životu radim za sebe, da kažem. Da planiram sama svoje vreme, da... Zaboravila sam samo jednu vrlo bitnu stvar da kažem. Od 92. godine sam i sudski tumač za engleski, tako da sam imala prilike da se sretnem sa svim mogućim oblastima prevođenja. Znači, ljudi kojima treba sudski prevod, nisu samo, ti prevodi nisu vezani samo za prava, za ekonomiju, nisu to samo ocene s fakulteta, to su projekti, to je tenderska dokumentacija, znači iz svih mogućih oblasti. Tako da sam, ajde da kažem, imala puno prilike, mnogo toga da naučim. Ja, moj radni dan nije nikad kraći od 15 sati. Znači, ali sad da se vratimo na početak, ne znam šta ste me pitali. Znam ja šta sam vas pitala, pa ću... Malo sam se rasplinula. Kažite mi, i kada posmatrate ljude, a puno ljudi ima bez posla, stalno ponavljamo, broj nezaposlenih raste, vidite ljude oko sebe koji ništa ne rade i kukaju svakodnevno, šta pomislite? Mogu li oni nešto da urade za sebe ili ne mogu? Pa, jeste strašno teška situacija i ima mnogo dece koja su vrlo kvalitetna. Nažalost, svi smo svesni da postoje partijska zapošljavanja. Znam mnogo dece koje su završila fakultet sa prosekom preko 9, pa i dan danas nemaju posao, a nekad, na primjer, koje su završila privatni fakultet, nemam ništa protiv privatnih fakulteta, ali opet neki kriterijum još uvek nije izjednačen, rekla bih. I to me strašno boli što na nekom intervju su navodno pokazali fantastično znanje, a pitanja bila nameštena i ne znam nija šta, ali hoću da kažem drugu stvar. Znači, žao mi je tih mladih ljudi, ali sam takođe sigurna da deca koja veruju u sebe, da deca koja neprekidno traže po internetu posao, deca koja ne sede skrštenih ruku, nego kreću da uče jezik jedan pa drugi, ipak imaju veće šanse. I ono što je najtužnije, to je što, evo to opet kažem, svedoči moj rad, za ovih 20 godina, od kada sam sudski tumač, najkvalitetnija deca su otišla iz ove zemlje i to mnogo boli. Znači, sećam se, student koji je, prvi student koji je diplomirao na elektronskom fakultetu s prosekom 10, obe ručke je naravno primljen, da, to je bila Australija, iza toga je to, posle sasvim slučajno sam saznala, otišla u Ameriku i hoću da kažem kako je moguće da sva ta naša deca budu, znači, neverovatno kvalitetne, da ih obe ručke čekaju negde na strani, a da ovde, znači, takva deca nemaju šanse da se zaposle. Mene to boli. Boli me. E pa tužno je to što nam deca odlaze. Kako vi savjetujete svoju decu? Šta da rade? Pa moja deca su, ajde da kažem, završila fakultet. Ćerka mi je diplomirani pravnik, trenutno volontira. Ali kad dođe vreme da se zaposli, to ne znam kako će da izgleda. Bitno je da može da za par meseci položi pravosudni, a posle ćemo da vidimo kako će to sve da bude. Što se tiče sina, on je takođe završio fakultet, pa nije mogao da nađe posao. E, sad je trenutno u Firenci na master studijama. Ja se iskreno nadam da ako se vrati, nikad se ne zna,
bit će konkurentni. Upravo pričam o onome, nije bitno šta ste završili. Znači, vi možete da nađete posao u nekoj drugoj oblasti. Znači, ja se sećam kad sam radila ovaj američki projekat, bio je vezan za zapošljavanje, ja sam sedela u Nacionalnoj službi zapošljavanja, znači sve one neke mere nove su uvedene preko tog našeg projekta. I ja znam da je nama naša direktorka Amerikanka rekla da za, u toku svog radnog veka, znači ponekad ne samo što promene ljudi po desetak radnih mesta, nego čak recimo imaju 10 profesija, vide ne ide ono što rade, za šta su kvalifikovani, pa krenu sa nekim kursem nečeg što ide dobro i onda tako nalaze poslovi i zapošljavaju se. Znači, to je neki moj savjet za ovu decu. Pa nađite nešto što vas zanima. Kad vas nešto zanima i kad to radite sa ljubavlju, to ne može da ne uspe. Mislim, to je bar moje iskustvo, to je neko moje verovanje da je to zaista tako. I ja stvarno, evo, nekako tako bih volela da ova moja priča dopre do ove dece naše. Neka svako, kažem, pogleda u čemu je dobar, šta može da učini za sebe. I da jednostavno, ako ne može da nađe, ne možemo svi da se zaposlimo u državnim firmama, mora da nađemo, ajde da imamo neku malu proizvodnju. Ja ću sada da uzmem da kreiram, pa ću da nađem neko ko će da... ko ume da šije, ma zašto da ne registrujem radnju, kakve veze ima što sam ja završila, ako mi ide nešto od ruke, nije bitno šta sam završila, bitno je da ovo trenutno možda bude dobra stvar. Znači, ne vredi kukati, samo treba nalaziti načine da se nešto uradi sa sobom. Imate puno energije u sebi, volje i želje, jel vi padate u depresiju kao ovaj savremeni svet? Pa desi se. Ne mogu da kažem da desi se. Mislim, uglavnom, spoljašnji faktori utiču na tu depresiju. Jer ako imate puno prijatelja, ako imate puno ljudi sa kojima delite mnogo stvari, vi jednostavno ne možete da ostanete nemi i da ne osjećate ništa ako njima nije dobro. A ja imam prijatelje iz najrazličitijih, ajde da kažem, branši. Imam i od doktora nauka do onog majstora mogu minu. Znači, jednostavno, ne može čovek da bude ravnodušan kad vidi da neko pati. I onda puno puta te priče utiču na to da i ja budem depresivna. Posmatrajući sada društvo, mislite li da smo propali, kako mnogi tvrde, i da nam spasa nema i da nam izlaza nema, ili ipak ima nade sve dokle god postoje ljudi koji razmišljaju ovako poput vas? Volela bih da kažem da ste u pravu, jer ja sam nepopravljivi optimista bila uvek. Mnogo toga je zaista ružno što se dešava oko nas, ali i mnogo smo im, ajde da kažem, i mi doprinali što ova deca danas žive kako žive, ali ja uvek verujem da će ta ista deca koja danas žive ovako kako žive, koja su na neki način obespravljena na mnogo načina, da uzmu sudbinu u svoje šake. Ipak verujem da će jednog dana u ovoj zemlji da ljudi shvate da je mnogo bitan kvalitet, da je mnogo bitno, da je bolje da ja za neki posao koji treba da odradim uzmem nekog ko zna, nego moje rođeno dete koje nema pojma. Znači, to je jedino što može ovu zemlju da izvadi iz bule, i ja sam gotovo sigurna da je to jedini način, i zato verujem. Znači, deco, vatajte motke, sve što treba, sami sa sobom se razračunajte, ali jednostavno izborite se za svoje pravo, ne znam što drugo da kažem. Pa jesmo li radnici ili neradnici? Neki kažu da smo i neradnici, pa nam i to malo smeta. Pa, kao i svugde, nismo svi radnici, kao što nismo ni neradnici. Znači, jednostavno, ipak mislim da kad se lepo organizuje posao, pa nema toga ko neće da radi ono što mu kažete. Verujte. Sigurno sam u to. Šta vam najviše smeta? Šta mi smeta? Smeta mi ta ljudska glupost, smeta mi karijerizam, smeta mi, šta mi smeta, mislim, smeta mi, rekla sam dovoljno. A
A ja ću sada da se vratim na početak. I onda kada Slavka, imam utisak, osjeti da će pasti u depresiju, onda uhvati da slika, pa uhvati da piše, pa uhvati lejku, pa... Pa ode na tenis. A to nismo rekli. Pa malo, volim da igram. To mi je ljubav još, ajde da kažem, nisam trenirala kao dete, ali kad sam počela da radim u Minu, natera me moja drugarica i onda smo mi krenule, pa jedna, druga, treća godina, boga mi smo bile i prvakinje sportskih igara, ja mislim da je u stvari da li beše Srbije i Crna Gora, dole u Čanju na radničkim sportskim igram. Od 32 ekipe, da ne spadne da smo među 3-4. Mislim, stvarno, to sportsko druženje je bilo jako lepo i treba u zdravom telu, zdravi duh i to ima svoje. A u osnovi svega je, rekla bih, slušajući vas sve ovo vreme, ljubav prema svemu. A ima jedna izreka, ko ne voli životinje, ne voli ni ljude, ona gospođica što se je tu malo čas šetala i ona je našla svoje mesto u vašem životu. Jeste. Da kažem, ona je prva gospođica koja je kupljena, jer mi smo i ranije čuvali najpre mačiće izgubljene, koje Milica donese, moja ćerkica, i još kad je bilo u osnovnoj školi, jo, mama, vidi ga jadno, samo što se omacilo, i onda ona donese, i onda čuvamo, na primer, mače, sve dok se nije izgubilo negde u dvorištu. A onda ja nađem kuće koje je tek progledalo, koje je za malo da zgazi auto, pa ga dovedem kući kao da se malo oporavi, a onda ono ostane 9 godina. E, onda kad je, inače se zvao Milutin, taj čuveni Milutin. Slavka u onim malim stanovima. Da, da. Bilo mesto. Pa u stvari kuća je stiglo ovde u ovoj stan. Znači u onom od 25 kvadrata, mora da kaže moja Milica, stalno sam govorila da je u prošlom životu bila kuća, jer svake godine kad pitam šta hoćeš za rođendan, ona viče, mama, kupi mi kuće. I ja sam jednostavno, kad smo došli ovde, nisam kupila kuće, nego sam opet dovela kuće s ulice. Pa volimo životinje, mislim, svi u kući, i muž i deca, tako da nam nije teško da ih čuvamo. Završimo razgovor jednim glupim novinarskim pitanjem. Takvim ga smatram, ali mi ovde nekako leži. Imate li neku poruku? Iz čitave ove naše priče, a dotakli smo mnoge teme, ima li neka porukica? Pa ima, naravno. Poruka za mlade, da veruju u sebe, da sve što rade, rade srcem, i da kad imaju ljubavi za to što rade, pa ne mogu da ne uspu u životu. Eto tako žive ljudi koji umeju da žive. U istoj ovoj zemlji i istom gradu u kojem žive mnogi koji su nezadovoljni životom, koji druge krive za svoju nesreću, koji uživaju nanoseći bol drugima, koji kažu upropastili su nas. Ista čaša može da bude poluprazna i polupuna. Zavisi ko je posmatra, pesimista ili optimista, zavisi iz kog se ugla gleda, a naš ugao je poseban, drugačiji od onih iz kojih se vide samo crne stvari. Naš ugao gledanja želi da vam pomogne da shvatite da je život ipak lep i da zavisi samo od vas.